Poruka je vrlo jasna. Vakcinacija je neophodna. Pre svega će se, kaže, staviti fokus na radno aktivno stanovništvo, istakao je Tiodorović. Želimo svi zajedno, verujem, i narod, i rukovodstvo, i svi mi koji radimo i u medicini i van medicine, da izbegnemo onaj scenario koji smo imali za Sretenje, kada se desilo da smo imali i lepo vreme, ali i mnogo nepoštovanja mera i što nas je dovelo u jednu situaciju porasta broja novo dijagnostikovanih i nažalost veoma bolesnih, kao i nažalost povećanja umrlih. Izbegnimo taj scenario sad. Možemo ga izbeći. Od 15. maja počinje velika kampanja prema mladima, naglasio je on. Možemo govoriti o velikom popuštanju tek kada te brojke budu daleko manje nego što je to sad. Govori se raznim pretpostavkama, da li je to 1000, da li je to možda u nekom trenutku tamo naleto i 100 na dnevnom nivou, pa da onda možemo govoriti o velikom popuštanju. Inače, ima razloga ako budemo ovako nastavili, ako se bude ovako spuštao taj broj novodijagnostikovanih ubrzano i ako se sve mere budu poštovale, koje i sad primenjujemo, da ćemo verovatno posle 8. maja razmišljati o tome da se one postepeno, dakle naglašavam, postepeno ublažavaju. Na pitanje da li će u maju mesecu biti moguće prisustvo publike na stadionima i u halama, dr. Tiodorović navodi da nije bilo reči na kriznom štabu o tome.